13. novembar. Neću umreti, nego ću živ biti i kazivati dela Gospodnja. Psalam 117. 17. stih. Ko može reći neću umreti? Onaj ko se drži živoga Gospoda. Ko može pouzdano tvrditi nego ću živ biti? Onaj ko vidi Gospoda živoga pred sobom. Enoh i Ilija ne umreše, nego biše uzeti u život besmrtni. Gospod ih uze po milosti svojoj, a za dokaz ljudima života besmrtnoga. Hristos, Gospod, umre i vaskrse po sili svojoj, a za dokaz ljudima vaskrsenja iz mrtvih. Apostoli i svetitelji pomreše, no mnogi od njih javiše se iz onoga sveta po čovekoljublju svome, a za dokaz ljudima života večnoga. Tako i oni koji biše uzeti i oni koji umreše žive sa vaskrslim Gospodom Hristom u carstvu besmrtnome. Neću umreti, nego ću živ biti, govorio je car David s velikom pouzdanošću, mada je živeo na zemlji pre vaskrsenja Gospodnjega i objave opštega vaskrsenja pravednika. Još sa većom pouzdanošću treba svaki od nas, hrišćana, da govori tako: neću umreti, nego ću živ biti, jer vaskrsli Gospod temelj je vere naše, i jer oči naše videše i uši naše čuše više, mnogo više, negoli oči i uši cara Davida. Posle krsta Hristovoga, đavo je postao kao dim, a posle vaskrsenja njegovog, smrt je postala kao magla, kroz koju se izlazi na sunčano polje besmrtnosti. Blago onome ko se udostoji živ biti i kazivati dela Gospodnja. Gospode živi, oživi nas i spasi nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.